A za sam kraj, pa jedan zanimljiv razgovor s licem sa naslovnice magazina Lepote i zdravlje, da nabrojimo, ona je kantautorka, muzičarka, izbegavam da kažem pevačica, žena, majka, kraljica, Lena Kovačević! Dobro mi došla, Lena. Hvala, bolje te našla. Divno izgledaš kao i uvek. Takođe. A ja ću te odmah na početku pitati, zato što je naziv današnje Profemina 2024 konferencije, koja je inače jubilarna deseta, kreatorka svog života. Pa na što ti pomisliš kad kažeš kreatorka svog ili mog života? Pa evo, prvo samo da vas sve pozdravim, da se zahvalim magazinu Lepote i zdravlje na eto jednom stvarno dugogodišnjem velikom prijateljstvu. Smem da budem sada eto malo pristrasna da kažem da je to moj stvarno omiljeni magazin u našoj zemlji, ali i šire, i nekako smatram da su se uvek bavili nekim ženskim, ljudskim temama na jedan jako lep i, možda da kažem, način koji je dostupan, lako dostupan ljudima da razumeju. Tako da, eto, mislim, zaista mi je drago što sam danas sa vama. A kad pričamo o samoj temi, zapravo kad sam videla naslov kao kreator kroz svog života, ima tu puno stvari za koje možemo da kažemo da i ne. Kreator svog života možemo da budemo, jel, do nekle. Možemo da budemo u onoj meri, barem ja tako razmišljam, koliko možemo da utičemo na okolnosti u kojima se nalazimo. Od toga da nismo birali porodicu u kojoj ćemo se roditi, do toga da nismo birali ni kakve ćemo imati crte lica, ni osobine, ni karakter. Na puno toga ne možemo činjenično da utičemo. Barem ja baš nisam nešto mogla. Ne sjećam se da me neko pitao u kojoj zemlji se rađam i tako dalje. Pa da posle volim džez, eto, i to je recimo. Pa dobro, ali koji su najvažniji temelji onda tvojeg života? Hajde, ajde da kažemo gde ovaj, kad pričamo o onome što možemo, što nam je Bog dao, mogućnost i slobodu da kreiramo, to su verovatno upravo sve one suprotne stvari, da naše navikavanje i privikavanje na ono što nam je Bog i nekako, kako da kažem, ja sam verujući, pa ja kažem zaista ono što mislim, okolnosti u kojima smo se mi našli, možemo da učinimo naš život sigurno najboljim što možemo sa onim što imamo. To danas ljudi kao popularno govore na mrežama, kao od limuna napravi limunadu. Ali u stvari, eto, kad sam pomislila na to, da, možemo biti kreatori svakako u okolnostima koje imamo, da s tim uradimo najbolje što možemo. Za mene je to bilo da možda biram neku sopstvenu slobodu, znaš, da biram sopstveni izraz uvek ispred onoga što se možda u Srbiji kao takvo smatralo uspešnim. Možda sam birala, eto, da kažem, sad su ovo neka potpitanja, ali možda sam birala svoj put da bude baš izuzetno iskren. Čak i kad to možda nije išlo meni u korist, možda poslovno. Možda poslovno. Tako da, puno toga sam, ne znam kako bih rekla, puno toga sam birala što mi je Bog dao da mogu da odaberem i trudila se da odaberem onako baš po svojoj meri. Ali sigurno je u tom procesu kreiranja, tog ličnog kreiranja, bilo i prepreka. Koje su bile najteže? Ma kakvi? Nema da meni sve lagano išlo. Ma sve je lagano. Da, da. Pa, hajde da krenemo od toga da... Znaš kako kažu Lena, ona kao, jao, vidi kako ona ima sreće, ili ja opet si imala sreće. Šta se krije iza toga, verujem i da za tebe mnogi kažu, jao, Lena je imala sreće. Pa, a šta se iza toga imala sreće krije? Mene jeste, evo ovako sad s vama pričam, ko što bi pričala sa najboljom drugaricom ili najboljim drugom, ajde, ima vas dvojica, trojica. ali, stvarno, iskreno, mene jeste bilo nekad sramota, to možda neko, mislim, ovo je odlično za terapeuta više, ovo takav razgovor za odličnog psihijatra. Ne, ali mene jeste često bilo, možda ne negde sam se stidela, znaš, sreće i činjenice, recimo, u kakvoj sam se porodici rodila. Zato što sam vrlo rano shvatila da sam se rodila u porodici gde ima mnogo ljubavi. Znaš, ja i dalje smatram da je porodica gde ima mnogo ljubavi najveći blagoslov za čoveka. Da li je to jedan roditelj, da li je to nije ni roditelj, da li... Samo zajednica u kojoj ima ljubavi, to je jedina osnova za mene sreća kao
tačka od koje polaziš. I tu sreću ti na ljudima činjenično stvarno možeš da vidiš. To su ta srećna lica koja vidimo na ulici. Ja jako dobro prepoznajem ljude koji su iz porodice, iz zajednice gde je bilo kakve zajednice, gde je bilo mnogo ljubavi. Moj profesor na fakultetu, kad sam prvi put kročila na fakultet, mi je rekao, kad sam te video, otvorila si vrata i rekao sam sebi, oh my god, here's one lucky guy. Znaš, i to je sad, ja zato mislim da sam bila negde u stvari svesna toga da je to, prvo to je ogroman blagoslov. Izvinjam se, ako bi imala priliku da ponovo kreiraš svoj život, da li bi nešto uradila drugačije? Pa znaš što, možda bi bila manje zadrta, ne znam, to mi je na tu Kovačevićku stranu. Nije sigurno na ovaj iz Novog Sada, nego ovaj iz Šapca. Kao išlo bi češće na Šabački Vašar, upoznala se Smrđenac. Ne, šalim se, ali nekako ta tatina strana, stvarno ruku na srce, je jako tvrdoglava. I meni je tačno jedno dete povuklo na tu stranu, odmah se prepoznao. Tako da, možda bih malo bila otvorenija, možda bih malo umela da čujem druge ljude više, da ne smatram da ja znam najbolje šta meni baš najbolje stoji i šta ja baš treba da radim. U stvari, meni su dobre stvari počele da se dešavaju onog trenutka kad sam rekla, vidi, ja pojma nemam, ajde ti ovo uzmi. Tako da, mislim, kad pričamo i o muzici, dokle god sam samo onako se trudila da mislim o zvuku koji baš samo ja volim, to ja najviše volim, ali onda je to za sestru, tetke, dve komšinice i mog najboljeg druga koji voli isto. Mislim, da sam naučila si da slušaš ljude. Kad sam naučila malo da slušam ljude, da, i nekako zavolela da čujem neku negativnu kritiku, što je velika stvar u ovom poslu, da to zavoliš, onda sam počela da napredujem. A kada si uspela? Pa kao ima jedno, dva, tri meseca. Dva, tri meseca, da. Kada si uspela? Kao mogu tačno da ti... A da li je to bilo pre nego što si postala majka ili posle? Ne, bilo je pre, ali tu negde. Ja mislim da je taj trenutak, u stvari kad sam srela prave saradnike koji su bili kao da, dobro, razumem, super je to što ti hoćeš da radiš, ali ajde da mi da vidimo kako to što ti hoćeš da radiš, mi možemo da dobacimo do ljudi da to se ljudima sviđa, znači da to nije stvarno samo za sebe, mislim, da praviš i za komšiluk. Tako da... Jako je dobro da jedni i druge u stvari slušamo i znaš negde da stvari u kojima nismo najbolji, da to jednostavno prepustimo ljudima koji to znaju da rade. Ali ako me pitaš da li bi nešto menjala, da, to je prva osnovna stvar. Mislim da bih se trudila da moj karakter još pre 10-15 godina malo smekšam. Smekšaš, da. Dobro, ali došli smo sada do toga da možeš na mnogo ljudi da se osloniš. Na koga ti sve možeš da se osloniš? Kao? Na sebe. Da, na sebe. Pa dobro, nekako sam rasla u sredini gde je uvek bilo jako mnogo divnih žena. I počevši od žena koje su moje mami nekako pomagale, jer je ona bila izuzetno uvek zaposlena, ali opet smo, kažem, i bili nekakav prioritet, do brdo prijatelja. Stvarno imam sreću da sam okružena... tako da kažem, jednim toplim osobama koje razumeju moj posao, da bih ja mogla da danas sedim ovde s vama i da sam stigla da se našminkam. Mislim, objektivno, sa dvoje dece, pogotovo jednim koji ulazi u pubertet i sve je kao već. Pa da išli su zajedno nešto malo uvrtiš, pa sam sad malo sam je presekla. To je bilo kao pre 15 godina. Ne, šalim se, tako da realno mora da bude stvarno neka pametna organizacija. Pomenula si roditelje i ogromnu količinu ljubavi u kojoj si rasla i različite karaktere. U kojim aspektima ti je tata uzor, u kojima majka? Pa, u suštini, ja mislim da nekako, valjda, tek kad krenemo da se bavimo našim poslom, onda počinjemo da sagledavamo naše roditelje i to kakvi su u nekom poslu. Dok rastemo i dok smo deca, posmatramo ih samo isključivo kroz tu neku roditeljsku ulogu, a kasnije, u stvari, vidiš šta je to nešto dobro što možeš od roditelja da primeniš. Znaš. Jedna od stvari koju je, recimo, kod Duška veliki kvalitet, to je da je on, bez obzira što je kao umetnik, nikad za sebe nije smatrao da je umetnik, to mi se strašno dopada, čak od tog nečeg kao
beži onako snažno i kad čuje da se neko predstavlja kao ja sam umetnik, on kao odmah završava razgovor. Tako da volim što je uvek bio nekako skroman i što je sebe smatrao nekako zanatlijom. Znači, jer ti kad pogledaš, u stvari i naš posao, i biti muzičar, i bilo kojom vrstom umetnosti da se baviš, ti u stvari moraš da poznaješ zanat, mislim, moraš da imaš tehniku, jel, nekog posla, i jako je revnostan. Čak i sad sa 76 godina on radi od 9 do 2, ima svoj raspored i ima svoje rituale. Mislim, znam da vas ovo ne interesuje koliko mene opseda, ali sad, meni je, nažalost, majka preminula pre 3 meseca i sad sve ono nekako što je mama ranije držala i radila u kući, sad sam kompletno preuzela ja, mada već dugo vremena to radim, ali sad sam tek potpuno zapanjena količinom toga koliko on pridaje važnost svakoj svojoj najmanjoj obavezi. Kako ni jedna žena, mogu da vam garantujem, nikad nije radila. Jednostavno, kod tih velikih profesionalaca kao što je on, vi vidite da su potpuno podjednako opsednuti time što on danas ima sastanak u 12. Ja znam već 2 nedelje da on danas ima sastanak u 12. To što smo mi umeđu vremenu, moj brat i ja, imali 6 sastanaka ove nedelje, to je nešto potpuno drugo. To ima neku lakšu notu. Tako da hoću vam kažem, kod tih ljudi koji se stvarno tako religiozno bave svojim poslom, primećujete jednu neverovatnu, jednu detaljnost. Ali i povukla si ti na njega? Pa nešto jesam. Ti jesi, opisala si sebe i ti si veoma skromna. Pa ne znam, ja se trudim, ali mislim da je on... Mi žene smo drugačije zato što se mi gubimo u ženskim stvarima. Mi se gubimo u lepoti, u površnim temama, da li smo lepe, da li smo dobro obučene, da li smo zgodne, da li smo... To je problem. Nama to oduzima veliku kreativnu energiju. Ja bih najviše volila da mogu ko Steve Jobs da idem svaki dan u crnoj rolci i crnim farmerkama i verujte, zvučala bi 100 puta bolje, to mogu da vam tvrdim, i napisala bi do sad bar 6 autorskih albuma. Ali je problem u tome što smo mi žene, jednostavno nama život činjenično prođe u mnogo, mnogo površnih stvari koje između ostalog nas čine lepim. Šta da radimo? Ali skromna si, mnoge ciljeve koje si negdje sebi zacrtala i koje si sanjala, evo skoro si ih i ostvarila. Pojavila si se na pesmi za Euroviziju kao velika zvezda, ponašala si se potpuno kao svi učesnici i to zaista jeste nešto što te krasi i što je tvoja vrlina. I ajde sad reci nam neki savjet, sigurno sam da imaš snove i ostvaruješ sad, radujemo se zajedno s tobom, za svaki, evo nastupala si, jel, i u Nemačkoj, konačno na tom velikom koncertu bila si kao predgrupa, da kažemo, Lari Fabian, ostvaruješ ih, sve što bi volela ti, tebi se i dešava. Imaš li neki recept za nas, kako da ostvarimo ciljeve? Pa, meni se čini da je jako dobro, recimo sad, kad imamo neku decu koja nas okružuje, da su naša deca ili nisu naša deca, ali čini mi se da im treba pričati. Jedna od stvari koja je meni lično pomogla u životu jeste ta vizualizacija. Znaš, i nekako stvarno to mislim da neke stvari koje strašno želimo, onog trenutka kad ih vizualizujemo i kad ih vidimo u nekakvoj perspektivi i vidimo sebe u toj slici, te slike se stvarno dešavaju. Tako da ja imam brdo nekakvih slika koje ne mogu ti kažem ni da ih biram, nego koje su jednostavno kao nekakav kolaž nekih stvari koje bih ja voljela da se dese i to vidim. I gomila stvari se još zaista nije desila. E sad, da li će se desiti, ni to ne znamo, ali činjenica je da većinu slika koju sam zamislila se uopšte još nije desila, a da stvarno mnoge jesu. Tako da te slike nekako jesu bitne. I apropo pitanja za roditelje, recimo jedna stvar koja mi se strašno kod moje mame dopadala je činjenica koliko je volela ljude i koliko su onda ljudi voleli nju. Ona je bila šef pravne službe u RTS-u dugo godina, imala jedno 360 zaposlenih ljudi. Verujte, ja kad uđem na RTS, mene niko živ za oca ne pita, o meni još manje, nego me pitaju za majku. Jer je mama radila sa njima i ona je ostavila na njih veliki utisak zato što je strašno volela ljude i volela je s njima da razgovara i umela je da sasluša ljude. I mislim da je to u bilo kom poslu, kojim god poslom da se bavite, jedan ogroman, ogroman bonus. Jeste, jeste, kako nije, pogotovo tako. Pogotovo ti što moraš da slušaš, na primjer.
Šta je ono, dobro, znamo da imaš profesionalne ciljeve, ali šta bih volela ti u budućnosti da ti se desi privatno? Na šta ćeš obratiti pažnju? Samo na... Sem na pubertet. Samo na to da preživim, kako da kažem, odrastanje moje dece i da doživim da sutra vidim da su dobri, da su kvalitetni ljudi, da imaju ambicije, da su za nešto, za bilo šta, šta god žele da rade, da su u tome strastveni. To bih stvarno voljela. Nekako mislim da bilo čime god da se bavite, ako imate strast prema svom poslu, to je jedan... To je jedna ogromna sreća u životu. Onda se budite i volite ponedeljak i volite svaki dan i nekako, eto, volala bih da bilo šta da hoće prave dugmad ili bilo šta da hoće da rade, ali kao da su u to zaljubljeni, kao ne može da živi bez toga. Eto, to bih volala. Kako je sa tri muškarca kod kuće? Jako je zabavno. Je li zabavno? jako je zabavno. Ne mogu da kažem da, naravno, pre svega je lepo, ali sa druge strane, moraš da se boriš kao žena za sve i svašta nešto, da oni stvarno poštuju to da sam ja ipak žensko, jer oni jako brzo, znaš, pokušavaju da te ubace u svoj muški sistem. I reci nam za kraj, koja bi bila poruka tvoja, evo danas svim posetiocima ovde na ovoj konferenciji Pro Femina 2024, s obzirom na to da je slogan kreatorka svog života? Pa ja bih voljela, pošto nam je već stvarno dato da mnogi stvari kreiramo u našem životu, da nekako vama poželim ono što bih poželjala sebi, a to je da nađemo neki balans u svojim željama i da nađemo balans između onoga što želimo i onoga što je zaista dobro za nas. Eto, možda bismo mogli da više razmišljamo, iako to stvarno zvuči kao neki strašan kliše, ali evo idemo ka Uskrsu, pa ne znam, stvarno bi možda mogli da više se bavimo u stvari duhovnim temama, mentalnim zdravljem, emocijama, i da mnogo manje jedno drugoj nekako zameramo i sebi u stvari, prvo sebi da zameramo stvari, a Bog zna da, ja mislim da svaka žena od kad ustane ujutru prvo nešto sebi zameri. Naravno, naravno. Hvala Lena, ima li pitanja za predivnu Lenu Kovačević? Izgleda da si sve rekla, da si sve rekla, Leno. Hvala ti mnogo što hvala si mnogo, došla i bila gost na Pro Femini 2024.